nemam slike. Bolje znam kako izgleda donji toalet. Ili ne znam šali se. Da jebaš te povrlo. Dobro. Ili izolacija nego... Nogi stan svoj. Razumeš, ušla sam u nešto što... Onda idem u stan. Stvarno sam to mislio, da sam mislio u ponedelje, da imam sam lepe trenutke. Sve sređeno, međutim, samo da vidim šta kako. Ja obaveze nikakve nemam. Naravno da se sredim u fulu. To treba 5 dana za sve. To se ponavljao se ne ostvare kada ih ljudi vode i ostalo, ali maš da ti u tom i pričati je meni bilo. Da sam naravno da sam zaboravio sa prijateljima, drugaricama. Kao to lepo što mi se desilo, nikad se ne krajem, opet bi isto, mislio sam da... Što me pitaš? Da znam. Što? Da znam kad dođem da me odvedeš kod doktora. Tako? Da vodiš kod doktora. Patiću. A moraš da rešiš ovdje, znaš. Koji je odnoš? Da, da, znaš. Prijatelj mora biti, neko vrijeme. Dva, tri mjeseca mora biti prijatelj. A, pa da bi... Može, ajde, okej. A kako ti to planiraš? A da mi obećaš neće biti što sam nekog? Neću. Ko plaća? A što dva, tri mjeseca budemo prijatelji da se zasjetiš da jebaš druge ribe? Što dva, tri mjeseca da budemo prijatelji? A budem nikak spane. Neću se ponašati na ovom. Dobro, onda. Može biti. Može biti prije. Ja sam se prekujela kad sam došla. I onda pod polupana sva kada ću kažu da mi se odvrati i lupala na kapiju, mislim da sam nekada... A da mi obećaš da nećeš da pratiš ribu, da nećeš da jebeš ribu. Ja nemam problem. Ja nisam. A šta kad krenu da šalju dobre ribe poruke? Ma neće, ko će već. Nemoj tako da mi priča. Zvala neće. Pitam to. Ali ja sam, vidi, nešto je problem. Ja sam svesna sebe. Vidit ćeš kad budeš došao. Kad ti pokazat ću ti da vidiš. Čisto... Ti ćeš da padneš u mene, ti nećeš verovati. Evo, kunem ti se. Na prvi, kad ostavim svoj Instagram, telefon i to, ja nemam poverenja ni u koga, samo u takvi. A zamisli koje je to poverenje, da znam da neće da mi uđe u, ne daj Bože, u slike, u galeriju. Možeš da veraš ti koje je to poverenje? Što mišliš, pa nije ovo čovjek da slučajno otvori galeriju, haos. Pa nema ništa strašno, ali ću ti kažu, lupa. Kontaš? Ja, na primjer, vidjet ćeš, ja uopšte, ne znam, ja sam svesna sebe. I ja znam da boju ribu ne možeš da nađeš. Možeš ti da nađeš lepu devojku, ali ovakvu ne možeš. Ovako ludu, zanimljivu, harizma. Tako je. A šta, na primjer, ako se javi neka dobra ribu? Pa šta? I šta? Pa ništa, šta? Šta? Što mi kažeš? Pola pet, kada je gotovo, pola šest. Što mi kažeš? Šta? Šta ti kažeš? Da si ja. Što mi javiš ove predice da se ne javiš? Zato što si mi rekao da ćeš dva mjeseca. Jesi mi rekao? Dobro, javiš. Koga lažiš ti? Javiš. Koga lažiš? Javiš. A viš kako si kvar? A javiš. Kako si ti lažiš? Nisam. A vidiš? Jurić ćeš ti mene? Šta? Jurić ćeš te, da što ješ? Još. Hajde me, sad dosta bilo. Neće lepo. Sad dosta bilo priče. Što pričamo? Dosta bilo priče. Neće. Dosta bilo priče. Dosta bilo priče. Da nisi tempirao možda i sačicu. Druže moj, šta ti je? Ajde, sviš kako si nalazi. Ne, dosta bilo priče. Ajde, ponašte. Šta ti je? Što ćeš te koji probuš ti? Dosta bilo priče. Nije. Ovo ću da mi kažeš, odgovor, to je ono što mene muči. Šta? Ja nikad ne opterećujem dečka gde je. S kim je, šta je, samo ne riba, samo to. Ostalo što će onda radi, gdje me boli kurit. Ali to ne. Šta ako se jedna neka, ko mene pozdrasi, na primjer, i ostalo? Koja je da pričam? Neću da pričam i mene, neću. Nemo, ajde, dosta bilo, ajde sad. Hoće da mi kažeš? Dosta bilo, ajde sad. Hoće da mi kažeš? Idem je se. Okej, odgovaraj. Šta? Šta? Kaj bi se vidio da je? Ne. Za kunicu? Kune, ne. Prije da glupati da se tako koje, sve rom. Pa ja znam da ne bi. Ne bi.
Pozoriš ti mene. Ja sam bog. Mene nikad, nijedan bivši u životu nije zaboravio. Svi ga voli dan danas. Da. Zanimljivo. Kako ti? Zar ti nije zanimljivo priča s tobom? Slušaš, si ti normalan? Idem zapalim jednu pa ću se vraći. Ajde. I od tam sjedi, sad dosadno. Neću, pa dosadno mi je. Ne vode se, ne želim se sjediti kako se reći. Što? Zato što sam zapravo. Dobro, drami. Drami. Nešto mislim o snagi, imam se žaku želju da mi govorimo na taj način. I mislio sam da možda postoji neka nada da to može se pegati prvi dana. Pa nisam se, mislio sam da nisam idealan, nisam ni sredio dobar, ni najbolji, hvala što mi dobar. Možeš ti tako, ja neće se ti povratiti sporno. I to kao, možda i bude neka... Ovo, što ti se zvala, ali ovako. Mnogo si. Reći. Neće. Neću, doći ću. I tamo si. Neću, dosad, da me pusti me na miru, šta ti radi? Šta ti radi? Šta ti radi? Vidi ovo. Ne prevrće očima. Ne prevrće očima. Ne prevrće očima u uši. A, sad kao uštiš, kao teško. Neću doslovno mi je. Kraj emisije, šta ti je? Jesam prišla cijelo? Jesam prišla cijelo? Šta? Kako sediš to ko... Šta ko? Kako? Ako je on nešto profitirao, kako? Puno priča da... Kada se suno s Miljom Kulići da se profitira u realitiju puno. Jedino što profitira, kao što si ti u smislu medijske pažnje, što... Znači, bez uvrede.